Na teritoriji opštine Stara Pazova u ovoj godini život su izgubile 4 osobe. Gotovo da nema vozača koji bar jednom nije prekoračio dozvoljenu brzinu kretanja, popio čašu dve piva i telefonirao tokom vožnje i time ugrozio svoj i život drugih. Ako je popio pivo i kućka poruke, njemu se neće ništa maltene desiti, ali desit će se onome na koga on naleti. Kuckanjem poruke, pa su me zaustavili i mora se da plaću kaznu. Alkohol, to treba baš izbjegavati jer su sad kazne rigorozne. Kraj leta označava i kraj godišnjih odmora i manji broj putnika u automobilima. U Opštinskom savetu za bezbednost ističu da su letnji meseci najkritičniji kada se govori o broju nastradalih u saobraćajnim nezgodama. Vozači kad imaju dug period putovanja, umor je taj koji im najčešće predstavlja problem. Dakle, vozači često nisu u mogućnosti da kontrolišu svoje kretanje, često su i pospani i ne prave pauze kako ih mi često savjetujemo i zbog toga dolazi do pada koncentracije. Ne smemo sebi da dozvolimo da nečiji život nestane zbog toga što smo mi gledali mobilni telefon i kucali poruke. Leto je period kada na putevima ima i više motociklista i biciklista, te se posebna opreznost savjetuje učesnicima u saobraćaju, pre svega vozačima. Od početka 2018. godine na području policijske stanice Stara Pazova dogodilo se 11 saobraćajnih nezgoda. U 10 saobraćajnih nezgoda došlo je do povređivanja biciklista, dok u jednoj saobraćajnoj nezgodi imamo jedno poginulo lice, nažalost. Javno preduzeće Putevi Srbije treću godinu za redom uključeno je u projekat Evropske mreže saobraćajne policije Edward, čiji je cilj da bar u jednom danu ne nastrada ni jedan učesnik u saobraćaju. Učešćem u ovoj akciji javno preduzeće Putevi Srbije nastoje da privuku pažnju svih učesnika u saobraćaju te da razmisle o svim rizicima u vožnji, načinima da se isti smanje i istovremeno povećaju mere bezbednosti. Vozite oprezno, ne brzini, alkoholu, mobilnim telefonima, pojas život čuva. Poruke su upozorenja koje danas možemo videti na portalima duž autoputeva, na displejima sa promenljivom saobraćajnom signalizacijom.